Prosimo ljudi, dobrošljamo novi video, ja sam Pelo, imam novo ime na kanalu. Danas, kao što vidite, danas ćemo igrati trke u GTA, trke! Znači igramo trke u GTA, evo kao što vidite ovdje se snima. Inače, ako ćete vidjeti ovo tu na slušalicama, zanemarite, zapetljali su se. Tako da, previše ne duljim, ostavite like, subscribe, ovo je prvi puta facecam, imam kapu, masna mi kosa, jebi ga. Tako da, ovdje je moj Zentorno, ali s njim ćemo možda trke igrati. Idemo mi probat naći neku trku, ako ima, ako nema, mora biti. Jebo majku, ko tri kruga stavil. Two laps, no three, two laps. Evo ga ljudi, u trci smo, zašto je ovako glasno? Moja truba nađa, zašto je ovo glasno, nemam pojma. Ovo no contact, idemo, jedan, go. Šta je ovo ja zadnji buraz moj? Tri kruga! Opa. Edamo ljudi, šesti smo. Di ćeš? Miruj. Eno, zadnji sam. Nisam zadnji, dvojice su iza mene, top. Ovo se... Op, jevo te! Di ćeš? Koć? Osmi, jao. Dimor, op, šta je ovo, kakvi su ovo zidovi, šta je ovo, most neki. Otkad taj most u GTA, pojma nema. Idemo, sedmi. Op. Ovaj me prestigo, govno jedno. Ajmo Zentorno. Koliko ih ispred ima, ja osmi. Gle, ovaj će me prestić. Ma neću nikad više ovaj Zentorno vozit. Bem ti Zentorno. Gle ovo. Katastrofa. Oje, aote. Inače, ova trka je dugačka 3,31 milju. Sad koliko to kilometra, nemam pojma. Ili neki majmun stavili 3 kruga, tak da... Ne znam šta će to bit. Ali eto, 9. sam od... 11. Pa dobro je, ono nije loš. Najjače. Oj, Zentorno, nikad više Zentorno neću uzet koliko svi spor. Bungana, buđel. Između epizoda. A vi obavno, ako vam se sviđa, obavno stavite like i subscribe. Naravno. Malo samo... Jebem ti balu, šta je ovo? Kutija neka. Evo, prestigo me. Živote... Znati malo božićni duh. Ajde. Još će me ovaj tam što je 11. prestić. Di sad tu. Dobro. Ajde Zentorno vozi. Evo ga drugi krug. Pa dobro, ajde ovo možda brzo će. Jedna vidjet ćemo. Šta eno. Sunce ti poljubim. Jaooo, ajde. Još će mi ovaj 11. presti, čak ne izađe. Jel' izašao? Pojma ne. 10. sam. Pa nije moglo gore biti, ljudi moji. Dobro. Skreni lijepo. To, Zentorno moj dobri. To, brate moj. Ovaj se zakucao negdje, vidim. Evo ide ovaj što je 11. Di ćeš? Dobro je, ajde, šuti. 9. kak sam sad a ovo je neko izašao, da. Neko je izašao. Zato sam ja sad 9. Eno! 9. ne znam li sam zadnji sad. Čekaj da vidim. Nisam zadnji. Trne mi mudo. Ajde biš tamo. Koći, vozi dobro. Koji će vozi, šta ja pripovedam? Bože dragi. Dobro. Op, zagledao sam se u broju dole. Da daj Zentorno, nemoj me zezat. Daj barem osmi da budem. Teško. Jo, još... Jedan, ovaj krug još jedan ima.
ličeš staru, ti nakautirali da bog da. Pop, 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 pop. Koči. E, moj zenturno. Sram se ti. Evo ga, treći krug. Daj da osmi barem budem. Opa, tu je lik, tu je lik, tu je lik, tu je lik. Možda ga uspijem prestići. Inače igram s randomima, kao što vidite, ne igram s nekim prijateljima, pošto ja nemam prijatelja, da imaš šanse. Da, koč, koč, koč. Joj, da te prestignem, nema bombe, a ne mogu bac bombe. Kad je ovaj... Jebem ti ovu semafor. Osmi sam. Kak sam osmi? A neko je izašao. Dvojica svi. Ja sam zadnji. Zadnji sam, ja gledam ovo gore, ja sam zabrao tu. Joj, živote moj. Katastrofa. Ovaj je već završio trku. Jao, zadnji sam, sunce ti polje. Jao, dobit ću DNF. DNF ću dobit. Jao. Vozi Zentorno. Gledaj ga. Evo, treći. Ljudi, dobit će DNF. Znači, ovo je nevjerovatno. Op, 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 dobro, dobro. Volio bi barem sedmi da bude malo teško. Mislim, rekao sam prvo osmi, ali pošto sam zadnji. I ovo je ono relativno blizu mene. Evo ga, vrijeme, jaoj! Ma nema šanse, DNF. Jaoj. E, Zetorno, nikad te više neću voziti. Šesti. Jer smo mi dvojica ostali. Ništa, DNF sam dobao. Katastrofa. Di ćeš? Maj, neću ni voziti više. Ajde, u rikvec. Evo, vozim tu nešto. Ne znam šta radim. Prva trka pa DNF, ljudi moji. Pre malo para sam dobao. Žena pobedila. Šta će to vid? Bože dragi. Dislike. I ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa. Ako ste želili, ostavite like, share i subscribe. Sljedeći video će biti malo duži trka ako ćete htjet. Tako da, eto, dobio sam DNF. Bit će bolje sljedeći put. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste želili, ostavite like, subscribe. Komentirajte, šerajte me i vidimo sljedeći video. Peace!